kupam. Da ih ja naučim pamet. Ti prvo. Ko se kupa sad ovde? Na Nataša. Posle, ulazim u stomine. A? Šta se sa Minom posliješ? Jebe mamu, ja u pičku, napravila si. Ko je posle tebe? Aleks, posle Aleks sam ja. Dobro, da idi reci njoj. No, kome da kažem? Aleksandri, pa reci da si posle tebe, ne pušta nikog. Ja sam bukvalno za 3 minuta gotova. Ne liči ni na... Ne, da sam najbolje u vašem. Samo zato što potičem da upali ovo malo. Svaka sam mi se prešluda, pa vi nećeš da ćuću, mesto ja ću s tobom. Ajde, aj probaj sam. Ajde, pa probaj ću, šta mi možeš, krvetino jedna debela. Ajde, mogu. Mogu da ti slomim glavu. Ajde, ajde. Mogu da ti slomim glavu. Ajde, krvetino, ajde, čik mi slomim glavu. Ajde, ja kad si samo na rečem. Ne. Ajde, ajde. Miću, slomit ću glavu. Ajde, dođi, ajde, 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 ajde. 2000 dinara. Jebem li ti mamu, da ti jebe mamu kurinsku. Pravi se luda, bre, tu, razumiješ? Kaže, ide dobre, Nataša, Aleksandra, Mine, kažem, idem četvrte, ja, ona se sad pre luda da nisam rekla. Jebe mamu, ja u pičku, kurvetini. Znate, bubice. A idem u WC, bre. Maj, alo. Ma se toga, ima sve problema, dobro. Ona bre, uzela bre, izmišlja bre, lažovčina. Aj što laže. Priča, meni se, još ona meni se obraća. Ja sam rekla, dole ti se praviš luda. Rema, idemo, sad ću, Andrađu, sad uću umjesto tebi, ne možeš mi ništa, možeš mi pokušiš kurac, razumeš? I to ti to. A či kući, ja ću se kupam zajedno s tobom, ti to vrlo dobro znaš, to meni najmanji problem. Ne da bi ti slomila biti, te zube sve biti... Pa vidi kako si kokobila, pa naravno. Doktor pomogao da te... Pa pomoći će tebi Mensi, Mensi, da viš kad te malo ispravi. Tamo, jeste, aha, jeste, jeste. Pa bito da je tebe Kara ovde razlačio te na sve strane, toliko si dobra da je morao da... Toliko si dobra da je morao da te promenim. Toliko si dobra. Da, da. Pozdrav za Mensura. Pozdrav za Mencija. I mogu ti reći sve pohvale. Za mog druga. Da, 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 da. A tebe boli kurac, ti si bar razlači iznad slika. Razumeš? Ovo jebe ispod slika, ovo je razlači po tuš kabinama.